Dragi zvezdaši, dobrodošli u emisiju Priče škole. Omladinci i kadeti Crvene zvezde nalaze se na pripremama u Ohridu, gde će boraviti narednih 7 dana kako bi se što bolje pripremili za sve izazove koji ih očekuju u prolećnom delu sezone. Sa nama su dva kadeta, to su Mateja Radonjić, playmaker i desetka ekipe koju se klupe predvodi Srađan Nikolić i Kosta Nedeljković, pouzdani desni bek, prilično neumoljiv na desnoj strani, što su pokazali i ovim pripremnim utakmicama koje su odigrali. Momci, za početak, Mateja, kakav je bio put do Ohrida? Dobar dan, pa put je iskreno bio malo duži, zahtevniji, ali na kraju sve je prošlo kako treba. S kim si sedao u autobusu? Kako ste kratili vreme? Sa Kostom Nedeljkovićem. Pa malo muzika, druženje, priča. Pogotovo je bila muzika u kasnim jutarnjim satima, nakon što ste se naspavali. U svakom slučaju, Kosta, evo ti mi reci, kako su tebi delovali ove prijateljske utakmice koje ste odigrali u Beogradu, dve pobede, prilično dobre partije, kako si ti zadovoljan? Pa zadovoljan sam kako je ekipa izgledala, kako smo igrali kao tim i kolektiv, prilično smo dobri bili u napadu i bili smo disciplinovani u odbrani i to je to. Ponosi kapitensku traku, ako se ne varam, kakav još će biti kapitan Zvezde? Pa najveća čast i privilegija koju neko može doživi. Ovde vas očekuju takođe dve prijateljske utakmice. Protivnici su Rabotnički, to je 10. februara, i Akademija Pandev 14. februara. Mateja, koliko poznaješ te dve ekipe? Da li ste upoznati sa njima? Pa iskreno nismo upoznati, ali vidjet ćemo to. Sutra imamo trening, pa ćemo vidjeti, pričat ćemo sa stručnim štabom, imat ćemo analize pred utakmicu. Kosta, reci mi ti, evo sad, ovo snimamo pred prvi vaš trening, teretana, koliko ste uspeli ovako da se odmorite od puta? Pa dobro, sigurno da je bio malo naporan put, ali smo uspeli da se odmorimo, imamo za nekih sat vremena teretanu, aktivaciju i to je to. Mateja, ti mi reci, s kim si u sobi? Sa Kostom Nedeljkovićem i Aleksejem Lukičićem. Znači, morat ćemo i Alekseja da zovemo u sledeću emisiju. Da. Morat će. Kosta, koji su ciljevi za prolećni deo sezone? Pa kao što smo i ranije pričali, ciljevi su da, naravno, titula i da što bolje izgledamo i za jednu stepenicu iznad nego u jasnijem delu. Utisak je da sve bolje igrate. Imali ste to lošije malo prvo kolo, posle toga ste imali ozbiljan i dugačak niz pobjeda. Činjenica je da ste prvi favoriti za osvajanje titule. Misliš li da možete to, pogotovo nakon ovih priprema koje će vas još dodatno, pogotovo timski, učvrstiti? Pa ja verujem i nadam se da možemo da vežemo sve pobjede u nastavku prvenstva. Mateja, koga ti vidiš možda kao nekog, ajde da kažemo, glavnog konkurenta na tom putu? Pa mislim da to već rival Partizan. Ali misliš da ćemo... Da, da će. Naravno, mi ćemo... Imamo svoj cilj, to je naravno titula i idemo ka tome. Koja vam je ovako bila najteža utakmica? Evo, Kosta, možeš ti da mi kažeš, tokom jeseni, onako da... Koji vas je rival možda najviše namučio? Pa možda to gostovanje u Novom Sadu protiv Vojvodine. Igrali smo sa crvenim kartonom od 30. minuta. To je po meni možda bila neka, da kažemo, najteža utakmica. Priključena su vam i trojica mlađih kadeta, to su Andrej Petrović, Dalibor Lazić i Mihajlo Katanić. Mateja, kako ste ih prihvatili u ekipi? Pa momci su stvarno, da kažem, poslušni, slušaju nas starije, mi im pomažemo koliko možemo i za sad su klopili odlično. Hoćeš da nam ispričaš šta je to što moraju da urade sada na večeri? Pa to je ono, kao uvek kad dođu Nova Ilije, da otpevaju neku pesmu i to. Popustio si im, trebali su sad na ručku, ali je ipak dogovor je bio da to bude na večeri. Da. Kosta, eto, reci mi ti koliko da li poznaješ ti ove ekipe sa kojima ćemo igrati, ili misliš da je ključno da se ekipa što bolje pripremi i da se samo misli o našoj igri? Ma, ključno je da mi prvenstveno gledamo nas i naše neke ciljeve, da se što bolje pripremimo, uigramo za nastavak prvenstva. Pa nisam imao prilike da igram sa Akademijom Pandev, igrao sam protiv ekipe Rabotničkog pre dve godine. Pobedili smo sa 4-0, ako se ne varam, i to je to. Sjećaš li se možda da li još neko iz ekipe igrao protiv Rabotničkog? A da je sad i dalje u Zvezdi? Mislim da niko nije, da. Ne, dobro. Momci, hvala na razgovoru, svakako vidjet ćemo se i narednih dana.
Što se nas tiče, dragi gledalci, budite u Zvezda TV, prenosit ćemo utakmice i kadetske i omladinske selekcije Crvene zvezde i imat ćete ekskluzivne materijale sa priprema u Ohridu, a do nekog sledećeg viđenja sportski pozdrav!